Na ZERP-u smo, sprema se promjena vremena, već je skoro predveče, sunce je na zalasku, ali tako smo vrijeme i odabrali. Danas mi je cilj lovit velikim voblerima, naravno lovit ovo što mene najviše ovdje zanima, lovit kapitalne baseve i ulovit eventualno koju lijepu štuku. A ovdje ima naravno pravih somova, puno somova, ima i smuđeva, ali varalicama ih niko ne lovi. Somovi i smuđevi tu su malo enigma, mi smo ulovili jednog prekrasnog, Silo je ulovio prekrasnog smuđa, 5,5 kila na varalicu. To je jedina riba koju ja znam od somova i smuđeva da je ulovljena na varalicu. Somovi najviše primaju bojile, zbog toga ih varalice ne zanimaju. Ali dobro, da skratim priču. Znači, Mudcutter, Tide S, velike varalice, somovske varalice, znači ja sam si ih odabrao za ribolov kapitalnog pastirskog regeća. Naravno, to me najviše zanima. A moj kolega, koji upravo sad mene snima, Damir, on je somolovac, on će naravno istom varalicom uloviti, barem on tako kaže, soma, što me jako, jako interesira. Znači, prvenstveno, taj desovi, koje ćemo danas prvi puta bacati na ZERP-u, ja sam već ulovio na oba dva modela, vidi se po njima, nekoliko lijepih štuka, a uz taj desove bacit ću naravno koji puta vodomara FC-tovog. Zašto? On je krenk, on ide prema dnu. ZERP je dosta plitka voda sa sprudovima, lokvanjima i travom. Bojim se da ovaj veliki kojim je deklarirano za ranjenje do 1,8 metara će možda biti preduboko za ovu vodu, pa ću možda više koristiti manji 28 gramski model. Za taj des, šta nisam rekao, taj des shallow je plitko roneća varalica. Ako ga vodite polako, može se voditi gotovo po samoj površini, a ako ga vodite brže, zaranja do nekakvih pola metra pod površinu. Znači, strašno atraktivna varalica. Za sporo, za brzo vođenje. Znači, ima klasičnu shallow akciju. Čujete stalno strahovitu kuglicu u njemu. Znači, vibracija, provokacija je genijalna. Genijalna provokacija. Znači, vjerojatno ne samo za baseve, štuke, kažem, ulovio sam. Sigurno, sigurno i za somove. Pa eto, što se Damira tiče, a Bože mili i mene, ko zna. No, da. Možda koji puta zabacim otežanog silikonca, ako stignem, ili ću prvo par puta zabaciti njega, evo recimo Longhorna neotežanog po lokvanju, koji puta provučem vis-a-vis kojeg basa ako je u priobalju. Ako uopće to sve stignemo, ostat ćemo malo i u mrak pa ćemo vidjeti šta će se i u mraku događati. No, idemo ovo srknuti do kraja i idemo loviti pa da vidimo šta će biti.
Malo mi fali. Tamo su ti plićaci, onda od plićaka ide dubina, pa sprud, pa dubina. Ne, u sami otok, iza, još iza Lokvanja ti, onak, plitko već ti pada dolje, ne. Tamo su ti basevi, sunčaju se, i štuke su tamo, stoje uz obalu. Mislim da ćemo dobiti koga, ako si imao već napad, jedan bas, znači riba je aktivna, to nisam doživio, već ja ne sjećam se otkad. To je odlično, to je odlično, nešto se dogodilo. Evo, ajde, budemo malo provukli gumice, pa ćemo vidjeti šta će gumice reći. Evo ti ga odmah, dum. Odmah, sviđa ti to. To je nevjerojatno. O, to je nevjerojatno. Aha, ali je toliko voda narasla da ga mogu, znaš, s pauzama vući. Malo dolje, malo ga pusti, malo dolje. Jako dobro ide, viš fenomenalno. Kad sam lovio šarane nisam uopće mogao provući, jer jesam dobio štuku na njega, ne? Ali to je bilo mučenje. Stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni po dnu, jedva sam jednu dobio. Ovo sad radi što hoćeš. Voda je narasla za pol metra. Da, na sprud si baci. Bravo. Uo, to je velika riba. Ribetina boli glava. To bi moglo biti sun. Samo polako. To bi moglo biti sun po ovom udarcu štapa. To bi moglo biti pravi sun. Šta sam ti ja rekao što treba baciti? Koliko si pozabacio? Dva puta?
Da vidimo, jel to klikerica šestica iz E1. Da vidimo što li je izdržno. Jel to bude? I taj S. Aha. Uje. To, te ja pitam. Bravo, to te ja pitam. Lami, joj, to je ludilo. E, to je prava somina, vidiš to. Tu će biti posla. Gadno ga. Konačno da ja vidim da je neko na varalicu soma dobio. Hoće to samo lovac, to može. Moja varalica za baseve, evo vidiš šta radi. Eto, još sam ti rekao, šta treba bacati? Što ovi pravu ribu baci pravu varalicu. Ti, ali to ne ide. Ići će to, ići će. Ići će to, samo polako. Tebi je važno da ti uz obalu ne ode desno i to je sve. Sad je malo krenuo. Ali kako ga je stisno pravo, a? Stisno ga je, što kažu, do jaja. To te ja pitam. Aha. I to je dobra riba. Ovo je... Vidim ja šta radi po dnu. Jesi joj ti mjehura? Aaa, vidi ja šta radi po dnu, da? Gle ovo, gle šta, pogledaj ti to. To je prava ribetina. A da isprobamo malo. Ništa moj, sam polako. Ne, znam, ja samo kažem, malo ja njega... pokušavam. Tako, ide on prema tebi, bez brige. Približit. Bez brige, ide on prema tebi. Aha. Evo ga, opet sima. Ode. Vidiš šta radi. Ludilo. Ajko ti žarko, šta radi. Svidio. On se niš ne vidi. Samo da mu brk vidimo. Kako diže mi je hure. Sti koje sto ribe tu. Boga mi. Ajmo brk, brk, brk. Da, još je on dolje, gledaj ti šta je to. Još je on, još je dolje je on, da. Ma, ne diže, sam gledaj šta radi. Pogledaj ti ovo. Koliko sam ga god dobio, toliko mi je otišao. Uff. Sad je krenuo opasno. Stani više, kuće štano. Kud ode, pogledaj ti. A što je to uopće uspje dobio? Hoćeš, polako. Bojim se da to ne bova. Polako, neće onda. Kud on stao? To. Malo ga prišpane, malo zeru ga, samo zaustavi. To. Okrenuo desno, dobro je, opet je dobro. S čim ono, znaš, ode tu, to je dobro. Sam polako, ima vremena. Opet vozi. Neka ide, dobro je, pusti ga. To je prava varalica, prave udice, pravi pribor, znaš, nema tu brige. Da se sam da mi ne izmota. Ne, da, kak da ne. Kuda ne, mota kolur, gledaj. Da ode na drugo jezero da ti ga zmota. Nek radi. Ti on je sad koliko god je došao, toliko je otišao. Neki je otišao. O, koliki je ovaj čovječ. Treba njega dobit gore. Bude. Imaš ti iskustva sa somovima. Pa imam samo. Samo više nima nekakav drugčiji pribor, ali dobro. Imaš ti pribor za mamuta izvadit van. Aha, evo ga, repinu sam vidio. Da, dobro je. Ide to. Repinu sam vidio. To vidiš. Samo da udahne zrak. Bez brige, bude. Sam ga nemoj, imaš ništa vremena, imaš vremena. On je tu i on je naš. I to je to. Ma nema brige, ajde. Iz tvojih usta u Božje uši. Znam ja to, već ja to vidim. Znam ja šta je njega upiklo. Krasno. Kak je on lijepi.
Tako vidiš, tako. Možda ga ja lovim? Ajde. Bez brige ti vodi. Pusti ga još malo, nije on gotov, znaš. Nije on još zrel, sad će biti. Još koji krug. Da. E si vidio. Nešto napravio si. Ne, a zabalio. Tight S, Mudcat. Evo, Mudcatova Tight S varalica i prva somina, evo, koju smo dobili nakon dva zabaca varalice na ZERP-u. Fenomenalno. Moj prijatelj Luci Igipop, Damir i njegova somina. Inače, poznati somolovac, a ovo moj prvi som na ZERP-u na Madovu, Mudcatovu varalicu. Super. Samo da se još malo smirim. Još sam pod adrenalinom, da sve pucam na sve strane. Evo je, to je ta. A evo tebi, Vadije. Super. To.